To je jako slabo. Otvori oči, ne mu se plašiš. Dobro, okej, ne plašim se, okej. Pogledaj u nebo. Vidim. To je to! To je od mene iznenađenje. Imam još jedno. Hvala. Imam još jedno zadnje za tebe, da li možeš da mi začekaš minut? Naravno. Zatvori oči, ruke na lice, naravno, slobodno. Naravno, naravno. I gledaj tamo kao kući. Naravno. Okreni se, otvori oči, slobodno. Da li želiš da se udaš za mene? Ne. Pred prisutnima? Ne. Ne. Sada ću ti još dva puta. Da li želiš da se udaš za mene? Ne. Da li želiš? Ili ne? Ne. Onda uzmi, nema vas. Znao sam.